Svako ima svoj svet, neki imaju više svetova, postoje svetovi svetova. Neki imaju široke poglede na svet, a neki su vrlo suženi u tim pogledima. I muškarci imaju jedan pogled na svet, a žene imaju drugi pogled na svet. I razni muškarci imaju razne poglede na razne ženske svetove i žene imaju razne poglede na razne muške svetove. I u okviru svojih svetova, istopolnih, isto postoje različiti svetovi. I u tome jeste dinamika. U različitim pogledima na različite svetove, možda u različitim pogledima na iste svetove. Njen svet je mimo sveta, a u njemu. Volim te jer si mimo sveta, citat iz jednog domaćeg filma. A ona je definitivno mimo sveta. Njena kreativnost je bila beskrajna. Razumi me, ja imam svoje ludilo, živim u drugoj dimenziji, nemam vremena za stvari koje nemaju dušu. Charles Bukowski. Dobro, ukoliko hoćeš da budeš divljak, samo izvoli. Tako nekako mu dođe. Razumem, voljno, srećno i hvala. Koga nema, bez njega se može. Da, samo što to obično pogrešno razumeju. Možda je ovog puta preterala. Ne, nije. Samo je bila iskrena. Koliko se i da li iskrenost isplati, verovala je da da. Ko veruje, pola mu se dode, smela se. Bio je na korak da ostavi sve. Čitav svoj dosadašnji život, da rizikuje da bi bio sa njom. Bio je na korak samo. Prevagnuli su ipak veliki ulozi. I prevagnulo je to što ona nije bila obična žena. Ne bi mogao da ima poverenja u nju. Nikad ne bi bio siguran da će ostati i da nije neko ko će ju potpuniti vreme. Znao je da voli da se igra. A sa druge strane, bio je svestan toga da ukoliko je pusti ovaj put, popravnog nema. I odlučio da je pusti posle svega, posle neprospavanih dana i noći razmišljenja i lomljenja, posle bezbroj puta u rukama posmatranja njenog imena na tastaturi mobilnog telefona, posle sećanja na prelepe trenutke koje su proveli zajedno, odlučio je da najbolje da ostane u svom svetu jer je suviše toga uložio da bi stvorio sve to. Iskušenja su bila velika, privilegija takvog života. Imao je moć u svojim rukama, novac je bio to što ga održavalo, veliki protok novca, region, Evropa, svet. Opasno je biti sa takvom jednom ženom, za njega bi to značilo kraj. Nema emocija, odlučio je kraj. Dečak. Opet još jednom. Nekako mu se uvek izmigolje. Taman pomisli da je tu kad ono nema je. Tako je bilo i te noći. Njihov susret se završio njenom pričom bez ikakvog dodira. Nije ni pomislio da će ga iskulirati to kod njega u stanu. Nije mogao ni da pretpostavi da se među njima neće desiti ništa bez obzira na sve prethodne susrete. Njih dvoje su imali neku svoju priču. Hemija radila svoje, no realnost je bila nešto potpuno drugačije. Razumeo je šta ona hoće i nije bio spreman za to. Ona je imala svoj put, a on je imao, ni sam nije znao šta je imao. Svaki put ista priča. Priča je o tome kako ga policija neprestano zaustavlja i pretresa, na utakmicama je bio i dalje prvi, nije hteo da odraste, imao je taj svoj krug koji je bio teško probiti, koji je bilo teško probiti. Ona je bila nepoznanica i tada, kada je video nakon tog snimanja, jednostavno nije mogao da odoli da ne krene i mislio da će popustiti. Sećao se kako je hodao i nije hteo da je pusti da ode, kako je pričao i kako je ubeđivao, ona nije htela da pristane da odu. Mimoilazili su se. Onda nije znao šta da radi sa njom, bila je deo nekog drugog sveta. Kada prođem pored nje, sve se oko nas smiče, sve se lomi, podrhtava, uništava se sve, srce počinje da tuče kada prođem pored nje. Kad zastanem, a ona mi kaže, nema te, utroba počinje da pleše, sve u meni se razdvaja i spaja, nagon krene, razvaljuje kada prođem pored nje. U očima njenim boje se rajskih ostrva slivene sve. Kad me poglede njima, kao da mi sve oduzime, kao da mi se sva daje, pa kao me na dno vuče. Kada je priđem sasvim blizu, kada naspred nje stanem, sve što nije u ljubavi dobila, ja poželim da joj dajem.
tamnu stranu ona krije, krha, lako ranjiva, a snažna se čini. Osjećam da je često plesala po oštrici noža, lepotom svojom nevešto pokušava to da krije. I nikad je ne pozovem, jer znam da bih je uništio kada bi joj ruku dao i zato samo prođem pored nje. Evo još jednu. Podvezica. Sledeći put, kada budeš skidala crnu podveznicu sa zavotljive butine svoje, vratiti je nemoj. Šta ti je lakše, da uđe među noge tvoje ili ti u srce čisto? Jedno bez drugoga ne ide, ali su to različite stvari, misliš ili si sigurna? U mozak ti niko ne ulazi, ili ti sama sebi glavu puniš? Da li vredi da ga pustiš? Da li su mu perajku prethodnu počistila? Kada bude stavljao ruke na telo tvoje, pazi gde ćeš dati da, da ti ruke spusti, jer telo opojno ti i krhko je, samo pogled tvoj lomi. Sledeći put kada skine podvesicu sa vlažne drhtare butine tvoje, vraća ti je nemoj. Stegni njome srce svoje i dobro pazi zbog koga ćeš je sa srca skinuti, jer ona ti možda više oprostiti neće. Thank you.